Jedna od najseksipilnijih dama na javnoj sceni svakako je Slađa Delibašić. Ona nam je otvorila vrata svoga doma i sa nama je podelila radost koju je u njen dom unela unuka Tija. Da li ima neko ko može da mi parira, da bude faca, a da se ne polira, kad ljubi da se to pod nogama pomera, unika koga ću voleti do veka. Ona važi za jednu od najseksipilnijih bakra našoj estradi, a u svom prelepom domu koji odiše sada potpuno novom atmosferom od kada se mala Tija rodila, Slađa Delibašić je ugostila i našu ekipu. Dobro, da nisi rekao Đugani. Mislim, 50-50. Đugani i Delibašić i Marinović. Nismo se dali zbuniti, dakle u domu smo Delibašić. A baka Slađa nije skidala osmeh sa lica što su joj u goste svratili ćerka Silvija i unuka Tija. Naravno, kada dođemo ja i Tija, onda se neke stvari menjaju. Ma ne, naravno mislim. Kada dođe ona sa Tijom, onda je ono ko mama, a mora sve kako ja kažem. Kako, mora se smanji smeo, ja koji si normalno, prećeš da dete da navigaš ono ko da idemo na prstim. I tako da u suštini ona ima jednu verziju, ja drugu, ja upalim sve ono, TV, dete spava, znači uživa. Uverili smo se da gosti nisu smetali maloj Tiji i da je bezbrižno spavala. A kako nam je ova mlada mama otkrila, baka Slađa je od velike pomoći. Pomože mi sve, mislim, ja sam mislila, ipak je prošlo 20 godina od kad je bila u kontaktu sa bebom, mislila sam da je zaboravila neke stvari, ali ispostavila se da nije. Ona je ta uvek koja meni govori, razmazit ćeš je, nemoj tako. Ja sam opsednuta njome, ono kao, ima momenti kada dođe, kad ne radim, petak, subota, onda ja uzimam kod mene, zato što Silvija, hoću da ostim da se odmore. I onda ono, za svakim sekund ono ko mora da napravi hranu za minut. Ova harizmatična brineta priznaje da se ne plaši godina i da je epitet baka uopšte ne smeta, kao i da se šta više ponosi njime. Isti đavo mi je, da sam baka, ribetina, žena, razvedena, udana, udata, u vezi, bez veze, meni isti đavo, znači mogu da me zovu i babetina. Slađin bivši muž Đole i njegova supruga Vesna su po drugi put postali roditelji, a porodica Đugani je postala brojnija za još jednu devojčicu. Ne znam da će neko muško da zadese, verovatno hoće. Muzičari, šta ste stali? Idemo! Po meni je prvo ta vest, onako malo mi je bilo čudno, ali naravno sad već kad se mala Laura rodila, evo sad baš ja i Marnjana trebamo da odemo da je vidimo. Naravno, to je nešto najlepše što može da čoveka zadesi, tako da smo srećni. Jedva čekam da porastu i Tija i Laura pa da se onda druže, pošto su one tu približnih godina. Ja mi stvarno čestitam ovim putem i drago mi je naravno, mislim, s obzirom da oni imaju svoj život i da je Vesna njegova žena, naravno da se očekuje da imaju decu i da imaju prinovu i da proširuju svoju porodicu. E, što ja nisam, to je moja stvar. O svom ljubavnom životu nije želela pretjerano da priča, ali nam je otkrila da je imala želju da se i posle braka sa Đoletom ostvari kao majka. Donekle, stvarno sam poželela, ali vidiš i sam da jednostavno sve te moje veze nisu bile toliko jake i stabilne da sam ja mogla kažem, ej, hoću da rodim, hoću da imam dete sa tobom i tako to. Mislim da je opet muškarac u mnogo drugačiji. Muškarac je taj koji uhvati svoju ženu i kaže alo, znači želim to i to. Ono, svi su nekako u mom životu bili kao ja, želim da mi bude žena, želim da imam dete s tobom, pa gde je sve to? Uprko svemu, Slađa neodoljivo zrači pozitivnom energijom i ne krije da se dosta promenila od kako se rodila njena prva unuka. Srećena sam, zadovoljna sam i promenila mi je stvarno totalni život i mislim da sam mnogo smirenija, tolerantnija i sad prema njima. Znala sam puno puta da budem i prema njima onako oštra i da neki put budem i gruba i da kažem neke stvari koje mi se ne sviđaju. Sad ono više ćutim, znaš, uzem nju i sve mi je kao super. S obzirom da je rešila da ostatak dana provede uživajući sa unukom, napustili smo ovaj topli dom, uverivši se u gostoljubivost ove seksi bake.